saterali su nas u ćošak. A kad vas sateraju u ćošak, onda više ne brinete o tome možete li da se sklonite ili možete li da izađete, jer iz ćoška izlaza nema. Već se koncentrišete na ono što branite. A ono što branimo i ono što im nećemo dati da nam uzmu, to su čast, to je Republika Srpska i to je Republika Srbija. Borit ćemo se za Srbiju. I borit ćemo se, ponavljam to, i snažnije i jače nego što su očekivali, kao što smo se borili do sad. Kad usvoje tu rezoluciju, borit ćemo se još snažnije. I nikada nećemo pognuti glavu pred onima koji bi najstradalniji narod na Balkanu, ubedljivo najstradalniji narod na Balkanu, da proglase genocidnim. Sačuvat ćemo i Srbiju i srpsku